Emisija Narod pita donela još jednu večer punu uzbuđenja i neočekivanih preokreta. Voditeljka Ana Radulović ugostila je Miljanu Kulić, Teodoru Delić i Nemanji Gačića, što je garantovalo dinamičnu i interesantnu diskusiju. Dok su mnogi sumnjali u Teodorine emocije prema Nenad Macanović bebici, proteklih mjesec dana nakon izlaska iz realitija pokazalo da je zaista stalo do Miljaninog bivšeg dečka. Njeno ponašanje i izjave su potvrdile da su njena osjećanja iskrena, što je iznenadilo mnoge gledaoce. Iako su Teodora i Miljana tokom emisije razmenjivali poglede, priča se neočekivano krenula prema Mioni Jovanović. Teodora nije krila svoje mišljenje o Mioni, koje očigledno nije visoko. U toku razgovora Teodora je jasno stavila do znanja da ne podržava Mionine postupke, što je dodatno podiglo tenziju u studiju. Imala sam priliku da ugostim Ša Miona i on će snimati duet, rekla je Ana. Biću kratka, njusama. I tamo komentarisala, ona je skinula blato sa opanaka, otišla kod Krofaka i sad je s njegove sigurne kuće prešla na Ša. Nije ona što se tiče tih stvari naivna, lepo je profitirala od jednog i profitirat će sad i od drugog. Skidam kapu za to. Ša mi je dobar dečko, koliko god mi se sviđali imali rasprave, ne mogu reći da je loš čovjek ili loša osoba. Dobar je, zato mu se te stvari dešavaju. Mislim da je previše dobar i da pušta neke ljude koji ga ne zaslužuju. On zaslužuje mnogo više ljubavi, pažnje. On izgleda kao da može da ti pruži ceo svet i da za uzvrat dobije mrvicu i time se zadovolji. Mislim da treba više da ceni i da poštuje više sebe kako bi ga drugi voleli, rekla je Teodora. Meni se nije sviđalo ono ponašanje prema Ša, ono poniženje, da ga šalje u kućicu kao da je neki kralj. Suši odeću, da li si ispeglao? To mi je sve katastrofa, ono njegovo divljačko ponašanje, isto, potpuno ista priča sa Tarom. Treba da više ceni sebe, mora da shvati da je on Ša, devojka treba za njim da jure, rekao je Gačić. Ona da pospirema dalje, teška priča, želim joj svu sreću svakako, rekla je Delićeva.